Pedijatrija u fokusu. Pedijatrija u fokusu. U fokusu je zdrav. U fokusu je smeh. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Sa mnom je doktorka Ivana Filipović i danas ćemo pričati o letnjem odmoru sa bebom, da li izabrati za prvi letnji odmor planinu ili more, šta je bolji izbor, bezbednost i praktičnost na putovanju, pričat ćemo o ishrani, putnoj apoteci kao i probioticima za poneti. Ostanite sa nama. Dobar dan Ivana i dobrodošla. Dobar dan svima, dobar dan, hvala ti Tamara na pozivu. Moja omiljena tema u sred leta, pričamo, još nam je ostalo nekih mesec i po dana letnje sezone, tako da pravo je vreme da se podsjetimo na neke od korisnih saveta da bi vam što bio bezbedniji i srećniji boravak sa vašim mališanima na moru ili planini. Tako je. Kada je pravo vreme za putovanje sa bebom? Koji je taj optimalan trenutak za prvo putovanje? Kad je beba spremna, a kada su roditelji spremni? U principu mogli bi da obrnemo ovo pitanje kada su roditelji spremni i kada je beba spremna. Odnosno, znači, da zaboravimo na prvi mesec bebinog života kada se svakako ne preporučuju nikakva putovanja. Znači, to je onaj period adaptacije novorođenčeta na roditelje, stariju braću i sestre. Dakle, u tih prvih mesec dana možete da izlazite napolje, u obližnji parkić, kafić, malo u šetnice. Posebno tokom letnjeg perioda u tim nekim ranim jutarnjim satima i u večernjim satima je preporučljivo da izlazite u šetnju. Nema tu nekog ograničenja po pitanju vremena i svakako da se pridržavate saveta za mazanje i zaštitu kože od UV zračenja. Kada govorimo o prvom odlasku van kuće, to se radi, znači tada pričamo o uzrastu bebe 2 meseca, odnosno punih mesec dana, odnosno da kažemo u drugom mesecu bebinog života. Uvek bi bilo dobro da za prvu neku destinaciju izaberete neki obližnje neko selo, izletište, planinu, baš da ne idemo prvi put na neko daleko putovanje, tu mislim na more do Crne Gore ili Grčke, koje su hrvatske, koje su neke najčešće destinacije za odmor naših, da kažemo, roditelja i naših turista. Tako je. Zašto se ne preporučuje da se sa novorođenčetom putuje u prvih mesec dana života, sem te adaptacije? Pa znate kako, u tom prvom mesecu bebinog života pre svega imamo privikavanje na ishranu između bebe i majke ili kako se sad to moderno zove, to je neki period da se konektuju bebe i mama, da se izdefiniše da li novorođenče doji, da li se hrani adaptiranom mlečnom formom, da li je to neka kombinacija. Ne daj Bože, uvek kažemo, to je period kada i svaka neka povišena temperatura iznad 37,5 zahteva posetu pedijatru, znači to je još period kada vi nemate izabranog pedijatra, kada je bebica primila samo ove vakcine u porodilištu, znači to je jedan nije otpao pupčanik, znači to su sve neki dani nekog privikavanja, još uvek te neke, da kažemo, produžene nege bebe iz porodilišta. Naravno, to ne znači da ukoliko neko se porodi u Beogradu, a živi, na primjer, u Kragujevcu, u Novom Pazaru ili negde van Beograda, neće da će da čeka tih mesec dana, nego će svakako da otputuje tamo da bi se spojio sa porodicom. Da. Kada prođe tih prvih mesec dana ili kako se kod nas ranije u narodu govorilo 40 dana, to i znaš i sama, to je onaj period ginekološki babinjara, odnosno babinjanja, i to nije čudno i nije to tako čudno u narodu tih 40 dana, to je i medicinski tih 6 nedelja, u stvari period koji nije samo važan za adaptaciju bebe, već i neki period oporavka majke, posebno ako se radi o operativnom načinu završetka trudnoće. Dakle, u tom prvom mesecu postoji rizik i od infekcije rane kod majke i od mastitisa. Dakle, to nije period zaista kada se treba, osim ako nije nešto, neko kažem spajanje porodice ili neki drugi razlog, baš da idemo radi zabave, ne preporučuje se. Tako je. Koliko su u prvih meseci važni mir, rutina i stabilno okruženje za bebu?
Pa, znate kako, naravno, važni su izuzetno, znači tu se privikavaju svi članovi domaćinstva na novopridošlog, na novu bebu, ali ja mogu slobodno da kažem kao neko ko je, da kažem, na neki način svež roditelj, da možda tih prvih mesec, 2 dana su jedan praktično, posebno ako se radi o drugom ili trećem detetu, jedan praktično miran period. U suštini, u tim prvih par meseci beba najveći deo dana provede u spavanju, vrlo su ti, posebno prvih mesec dana, vrlo su tu kratki ti intervali budnog stanja, znači beba uglavnom spava, jede i to su sve neke njene aktivnosti. Drugi, treći, četvrti mesec bebinog života mogu da kažem takođe da su jako zgodni za roditelje za putovanja, upravo iz razloga što je beba vrlo adaptibilna, ako su roditelji dobro prilagođeni, dobro se uspostavio taj podoj ili ukoliko to nije moguće, beba dobro prihvatila, pronađena, odgovarajuća, adaptirana mlečna formula, onda zaista beba tu nema nikakve bozni i već u uzrastu negde 6 nedelja pa nadalje možete se zaputiti na more ili planinu. Da li postoji zvanični medicinski stav? Šta je bolji prvi izbor za odmor? More ili planina? U principu ne postoje nikakve zvanične, sada kažemo, neke preporuke pedijatrijskih udruženja vezano za lokaciju i za neku turističku destinaciju, s obzirom da mi živimo u Srbiji i da baš nam mora nisu toliko blizu. Možda negde moja lična preporuka bi bila planina i tu odmah da razrešimo dileme vezane za nadmorsku visinu. Znači često roditelji pitaju pa dobro koji uzrast kada beba može da ide na Kopaonik ili Zlatibor i zaista kaže, mislim, i na Kopaoniku i na Zlatiboru i na Staroj planini i na Alpima žive male bebe, tako da slobodno, dakle kada prođe ovaj prvi period privikavanja, već sa neka 2-3 meseca, beba slobodno može da putuje i na Kopaonik i na Zlatibor i da izlazi na Pančićev vrh i da uživa, naravno to nećemo raditi u januaru i februaru, tako je, martu, decembru kada su niske temperature, pa da bebi izlažemo nekim niskim temperaturama, ali s obzirom da sada pričamo o letovanju, svakako leto na planini je idealno za malu decu, posebno tokom proteklih nedelja su zaista bile tropske vrućine u Beogradu i uopšte u Srbiji, tako da su mnogi roditelji male dece, da kažemo, potražili mir i negde niže temperature na obližnjim planinama i to je zaista idealno, posebno što se i Kopaonik i Zlatibor nalaze upravo kao neka tačka odmora kada krenemo put sa Crne Gore ili Grčke. Tako da je idealno u stvari da se ukombinuje prvo boravak na planini od nekoliko dana, a onda more ili obrnuto. Tako je. Koje su neke najveće prednosti boravka na planini? Sem čistog vazduha, pa naravno broj 1 to je taj čist planinski vazduh, onda naravno stalno pričamo o jačanju imuniteta i preporučujemo našim malim pacijentima da uzimaju taj vitamin D3 već od 8. dana života. Zaista mi nekada možda odemo i u drugu krajnost i previše se štitimo od sunca, ali svakako bez sunca nema ni prirodne sinteze vitamina D3. Na planini je svakako to UV zračenje malo intenzivnije. Treba namazati i zaštititi kožu, to nikako da se ne zaboravi, bilo da se radi o boravku na planini ili na moru ili u gradu, znači nema izlaska tokom letnjih meseci bez kreme sa zaštitnim faktorom. Dakle, taj vitamin D3, jačanje imuniteta, naravno svi znamo da se i krvna slika, što bi se narodski reklo, popravi na planini, jer u uslovima te, da kažemo, snižene koncentracije kiseonika, to jeste jedan podsticaj za koštanu srž da pojačano produkuje eritrocite i naravno da nije to tako baš slučajno da sportisti upravo tokom letnjih meseci biraju planine za svoje visinske pripreme. Tako je. Kako izgleda bezbedan dan sa bebom na moru? Koje su preporuke za sunčanje, sedenje na plaži, kontakt sa vodom? U principu sve zavisi od uzrasta deteta. Ako govorimo o ovom nekom uzrastu do 6-9 meseci, to je zaista taj jedan bezbrižan period kada beba odojče još uvek najveći deo vremena provodi negde u kolicima, sedi ili puzi i onda mi možemo takvu bebu stavimo u kolica, izađemo na primjer ujutru negde između 7 i 8 i provedemo neki period do 10, 11, 12, opet sve zavisnosti od
destinacije na plaži, svakako bebicu ne izlažemo intenzivno sunčevom zračenju, sedimo u nekom hladu, a kada se radi o već ovim toddlerima, kako se to kaže na engleskom, odnosno deci uzrasta od godinu i po, 2, 3, tu bezbedan i miran odmor praktično ne postoji. Ta deca non stop jure po plaži, žele da se kupaju i onda zaista treba i birati negde destinacije za odmor koje će biti na prvom mestu. Tu sad imamo bezbednost, jer treba ili neke peščane plaže ili šljunkovite i takođe plaže i mesta gde ima nekog sadržaja za decu ili gde borave i drugi ljudi sa tako malom decom, prirodne hladovine pogotovo. Prirodni hlad, da, pa to su stvari najvažnije stvari i tu da ne zaboravimo pored te kreme i ona odelca sa UV faktorom koja su isto jako dobre, ali zaista koža, posebno koža glave, svi ovi istureni delovi tela moraju se čuvati jer opekotine mogu da budu vrlo opasne. Tako je. Da li putovanje automobilom ili avionom bezbednije za malu bebu i pod kojim uslovima? Oba načina transporta, odnosno oba načina putovanja možemo slobodno da kažemo da su što se tiče nekog zdravstvenog stanja deteta bezbedna, tako da u zavisnosti od kućnog budžeta i negde da preferencije roditelja biramo kola ili avion. U sadašnje vreme dosta su velike te gužve na aerodromima, tako da se i čeka po par sati, ali svakako avion bezbedan je zdravstveno. Dakle i beba već sa nekih 6-7 nedelja može potpuno bezbedno da sedne u avion i da otputuje do, opet da se ne ponavljamo, do Grčke, Crne Gore, Španije, Italije. Naravno ne preporučuje se dug put automobilom i ukoliko se odlučimo za takav vid putovanja, svakako se savjetuju, kao što kažu i oni koji se bave bezbednosti saobraćaja, neke pauze na 2 do 3, 4 sata i izbjegavanje nekog pretjeranog čekanja na graničnim prijelazima koje nužno moramo da pređemo ukoliko idemo na more. Svakako u kolima često pitanje jeste vezano za klima uređaje. Naravno da kada je spoljna temperatura preko 35 stepeni nećemo isključiti klima uređaja i trudit ćemo se da u kolima ta temperatura bude negde 27-8 stepeni, dakle tata ili mama, već u zavisnosti ko je vozač, pripremit će automobil tako da ta temperatura u automobilu bude adekvatna za prevoz mališana. Takođe ponećemo uvek, bez obzira gde putujemo, dovoljne količine vode i nekih grickalica koje neće izazvati mučninu kod vašeg deteta. Često nas pitaju i za tablete ili preparate protiv mučnine. Ja ih lično ne volim i ne savjetujem. Radije ćemo napraviti pauze na 2-3 sata, izbjegavati neke delove dana kada znamo da dete povraća i zato kažem uvek je dobro testirati kada se prvi put putuje odlaskom u neko obližnje mesto, a ne uputiti se baš kao prvo putovanje za bebu da to bude neka lokacija udaljena 6 i više sati od kuće. Tako je. Na šta roditelji najčešće zaborave kad putuju sa bebom, a šta može napraviti veliku razliku? Pa znate kako, mogu da zaborave nešto, na primjer, često se desi da ukoliko je beba na adaptiranoj mlečnoj formuli, da zaborave da ponesu tu adaptiranu mlečnu formulu, a ne mogu da kažem baš da u svim zemljama gde naši turisti idu, posebno ako se recimo bira Turska ili Grčka, neka ostrva, da baš ima te određene adaptirane mlečne formule, to može da predstavi problem. Znači, em ste promijenili detetu mesto boravka, em sada još i mijenjate način ishrane. Isto tako, ako govorimo o starijoj deci koja su na kombinaciji čvrste hrane i adaptiranih mlečnih formula, nije loše, baš za tih nekih prvih nekoliko dana poneti one kašice koje bebe, odnosno dete koje voli, znači taj neki proizvođač koji je već poznati, neki poznati ukusi. Takođe ne treba eksperimentisati ako imamo onaj period od 4. do 9. 10. meseca bebinog života sa uvođenjem nekih novih namirnica. Takođe skoro sam se setila baš naši roditelji često imaju običaj da nose voće na plažu. Breskve, grožđe, sad i do kraja avgusta. Svakako
zdravo je voće, ali voće takođe privlači insekte i to privlači ose, privlači pčele, stršljenove i to može biti vrlo opasno, odnosno mogu da se, prosto privlačenjem tih insekata mogu da se jave ubodi kod dece i onda zovu roditelji uznemireni, uplašeni šta da rade sa ubodom insekata, posebno kada su ova mala deca u pitanju. Znači na plažu se nosi voda, sok, ako je malo dete, adaptirana mlečna formula u prahu, nikako napravljeno mlijeko i voda u nekom termosu i nose se ili neke kašice ili ako dete već gricka čvrstu hranu, onda plazma ili neke grisine ili neki postoje i te neke specijalizovane grickalice za malu decu. Znači, ali ne to nešto slatko što će da privuče insekte. Tako je. Kada beba može da jede ili sisa van kuće i kako to organizovati na putu ili na plaži? Beba može da sisa van kuće već čim izađe iz porodilišta sa 3-4 dana. Naravno, sve ove organizacije koje podržavaju dojenje, podržavaju i dojenje na javnom mestu i ja zaista kao pedijatar to apsolutno podržavam i zaista, pošto se trudimo da dajemo savete o dojenju na zahtev i onda tu nema nikakvih problema. Mama može da doji u kafiću, i tržnom centru, i avionu i uvek je dobro upravo da prilikom poletanja i sletanja zbog ove promene pritiska bebica doji. Dakle, nema nikakvih problema što se tiče sisanja, a isto tako ako beba ne doji, onda moramo uvek da nosimo sa sobom i vrlo često desi se ovde kad dođu kod nas roditelji na pregled, posebno na ovu prvu kontrolicu sa tih 7 ili 15 dana, da zaborave pelene, vlažne maramice i hranu. Znači, nigde ne izlazimo sa bebom, čak ni do prve prodavnice bez hrane, bez pelena i vlažnih maramica i bar jedne preslake. Znači to je ona jedan kao neki set za prvu pomoć, što bi se reklo za bebice. Jest. Koliko je važno da beba ima završene osnovne vakcine pre odlaska na putovanje? Ako govorimo opet o ovoj dečici do tog 6. meseca, mi znamo da po našem kalendaru vakcinacije se u uzrastu deteta od 6 meseci završava taj program redovne imunizacije. Dakle, gde tu bebica dobije 3 doze pentaksin vakcine, 3 doze vakcine protiv žutice, odnosno ovog hepatitisa B, BCG u porodilištu i dobije vakcinu protiv pneumokokne bolesti. Idealno bi bilo da je beba pre odlaska na put vakcinisana protiv tih svih bolesti, posebno i ovog tetanusa koji se nalazi u pentaksimu i velikog kašlja i poliomijelitisa, ali nije, da kažem, nepreporučljivo da bebe putuju i pre završenog tih svih vakcina iz redovnog kalendara vakcinacije, dakle i pre toga mogu da putuju, s obzirom da do 6 meseci postoji taj transplacentarni prenos antitela i da smo mi negde, odnosno da su bebe do tog uzrasta od 6 meseci, zahvaljujući postojanju majčinih antitela, donekle zaštićene. Kada si već pomenula vakcine, ja moram da nekako skrenem pažnju na jednu potpuno fenomenalnu vakcinu, to je protiv rotavirusa. Rotavirusne infekcije su zaista jedan od glavnih neprijatelja za odojčad, posebno ovu mlađu odojčad uzrasta ispod 4 meseca i za stariju decu do 2 godine i zaista na našem tržištu postoje 2 vrste vakcina za oralnu upotrebu protiv rotavirusa koje se ne nalaze nažalost u redovnom kalendaru vakcinacije, ali koje ja mislim većina mojih kolega zaista toplo preporučuje jer štiti u više od 90% slučajeva bar te komplikovane forme infekcije izazvanih rotavirusom. Rotavirus izaziva inače da prosto podsjetimo roditelje, dijareju, prolive, povraćanje koji zaista mogu da traju i do nekoliko dana i neretko da zahtevaju i lečenje deteta u bolničkim uslovima. Tako, zbog dehidratacije. Zbog dehidratacije, tako. Da li preporučujete probiotike za bebe i decu prilikom putovanja i zašto? Naše bebice uglavnom sve već piju probiotike od prvog dana života i mislim da smo tu lekciju primjene probiotika negde položili kao struka pedijatrijska, tako da tu se sad samo postavlja pitanje da li da nastave sa tim probiotikom koji do sada
koriste i tu su uglavnom probiotici koji sadrže najbolje pručanom soj o kome je bilo i u tvojim emisijama reč, Lactobacillus rhamnosus, LGG u kapima. To je negdje i forma probiotika koju deca najbolje prihvataju. Znači, ako se radi o bebama koje su na probiotskoj već nekoj, da kažemo, prevenciji, onda se ona nastavlja. Svakako, probiotik bez koga ne bi trebali da krećemo na put je Saccharomyces boulardii, odnosno neki od probiotika koji sadrži ovu gljivicu koja se pokazala i imamo te najviše nivoje dokaza za prevenciju tih putničkih dijareja. Tako je, dakle, sad postoje mnogi preparati koji sadrže ili samo Saccharomyces boulardii ili kombinaciju probiotskih sojeva i ove gljivice. Također postoji razne smekte, aktivni ugalj i slično koji su također vrlo poželjni da se ponesu na put i da budu deo te putne apoteke ukoliko dođe do dijareje, to sada kada već govorimo o starijoj deci. Sad sam htjela da spomenemo putnu apoteku, mislim da zanima svakog roditelja šta treba da sadrži dobro opremljena putna apoteka. Pa evo, već smo pomenuli ove probiotike. Opet i da ih zaboravimo, uglavnom možemo da ih nađemo u svim bolje snabdevenim apotekama. Nadamo se da baš roditelji neće sa malom decom da idu u neke šatore i neke nedođije. Obavezno lek za smanjivanje temperature, da li je to paracetamol ili brufen. Ukoliko su već imali iskustvo sa povišenom temperaturom, nosi se taj sirup na koji je dete dobro odreagovalo. Bolje to nego da se u sred noći budite i da jurite dežurnu apoteku. Čepići su isto jako dobri, pošto u letnjem periodu imamo često udružene ove gastrointestinalne probleme i neprihvatanje leka oralnim putem. Tako da to možemo da ponesemo. Ajde da pomenemo sad i ovde decu koji imaju ove febrilne konvulzije. Ti roditelji svakako moraju da nose te diazepam čepiće i po dogovoru sa svojim pedijatrom da li će dati preventivno ili ne, ostaje na dogovor između pedijatra i pacijenata. Zatim, kada imamo u stariju decu, tu imamo antihistaminike, odnosno antialergijske lekove koji upravo mogu spasiti život detetu, posebno kod tih uboda pčele, ose ili stršljena. Znači, uopšte nije važno da li imamo taj antialergijski lek u tabletama ili u sirupu, odmah, znači to je prva pomoć. Ne da zovete hitnu pomoć, ne da vodite dete u bolnicu, već to nije ni samo za put, to je i ovde ako se desi negde u prirodi ili u parkiću, mi bi u suštini trebali uvek da imamo neki antialergijski lek kod sebe. Ako dete već ima dokazanu alergiju na ubode insekata ili na neke nutritivne alergene, odnosno alergene iz hrane, po dogovoru sa svojim pedijatrom alergologom nosit će uvek adrenalinski EpiPen kod sebe i naravno roditeljima ili ako je starije dete uz detaljno uputstvo o načinu primene tog adrenalina. To isto mora da se nađe kao deo putne apoteke. Antibiotici svakako ne, jedno veliko ne. Naravno, ukoliko je to sada neko bolešljivo dete ili već roditelji znaju, možete se vi u dogovoru sa vašim pedijatrom i odlučiti da ponesete neke antibiotike, ali zaista antibiotska terapija se preventivno ne uključuje se bez prethodne konsultacije pedijatra, tako da u suštini antibiotik eventualno, kažem, ako dete već sklono, na primjer, upalama uha, pa već imate neko loše iskustvo, pa imate na vezi svog pedijatra ili ORL, pa možete da ga okrenete i da uvedete. Ili, na primjer, ako je dete koji ima učestale respiratorne infekcije ili deca sa hroničnim bolestima pluća u smislu astme i bronhitisa, onda ćete vi pre tog odlaska na put napraviti jedan kontrolni pregled kod vašeg pulmologa ili alergologa i dogovoriti se da nosite taj neki određen antibiotik. Pored toga, naravno, nosite i vašu inhalatornu terapiju, inhalator ili pumpice ili već, znači za decu koja imaju hronična oboljenja, znači mora ta apoteka vezana za tu njihovu hroničnu bolest. To su, kažem, uglavnom astme, alergije. Naravno, imamo decu sa dijabetesom koji opet moraju da nose svoje insuline i sve ono što im već sleduje. Tako je, mislim, često su i povrede isto na
na letovanju, mislim, različiti Tako je. padovi, ogrebotine, oguljotine, tako da ne bi bilo loše da se ponese neki flaster Hansaplast. Povidon jod, Tako je, neka oktanisept, antibiotska mast. hidrogen, Tako antibiotska je. mast, oni neki gentamicini, hloramfenikol, infekcija oka, Tako je. kapi za nos, Nos. nešto na tu temu svakako bi bilo dobro. Poželjno, Može tako tu je. uvek neke septolete, Jest. sirup za kašalj, neki suvi ili produktivni. Ja sam zaista neko ko je protiv nošenja svih vrsta suplemenata i uopšte korišćenja različitih preparata za imunitet, posebno tokom letnjeg perioda. Znači imamo sunce, imamo more, imamo Voće, prirodu, povrće. imamo voće i povrće i zaista ako je neki period u godini poželjan za isključivanje tih suplemenata, to je svakako letnji period. Jer zaista mislim da od mora, planine i sunca nema boljeg busta za imunitet i za pripremu za predstojeću novu školsku ili vrtićku godinu. Jeste. Da li sunce i slana voda pozitivno utiču na kožu beba i da li treba biti oprezan? Pozitivno utiču pre svega na roditelje, na mame i tate, tako da zaista na prvom mestu taj odmor će da prija mami, a onda i tati pomalo. I zaista sunce, more i slana voda su naši najveći prijatelji i zaista treba da se vratimo svim tim, jel tako, negdje prirodnim načinima rešavanja problema, zaštita kože opet stalno ponavljam mojim pacijentima, mažite deci kožu, odlučite se uvek za specijalizovane kreme sa faktorom 50+ više puta dnevno. Ako je starije dete, teško ćemo ga naterati baš da nosi kapicu ili odelce ili da ga držimo u kolicima. Tako je. Koji su vaši savjeti za zaštitu kože sem faktora 50 i tog odelca? Da li postoji još neki savjeti? Pa njega kože regularno, znači ako dete ima neki ekcem ili atopijski dermatitis, sunce i more leče i uglavnom u ovim letnjim mjesecima mi ni ne viđamo pacijente sa tim takvim vrstama kožnih promjena, jer opet tu je taj pomenuti vitamin D3, tu su ti probiotici naravno koji oni konstantno uzimaju, ali ta njega kože i ta kozmetika također, eto to može isto da bude na neki način deo neke putne apoteke, dakle ta specijalizovana kozmetika za njegu te neke specifične suve i osetljive kože također bolje poneti nego juriti sad da se traži baš taj određeni brend koji detetu odgovara. Kao i nama u ostalom. Svakako. Kako postupati kod ujeda insekta sem davanja antialergijskih lekova, osipa od znoja ili kontakta sa peskom ili morskom vodom? Što se tiče uboda od insekata, znači tu prvo treba dobro pogledati to ubodno mesto, da nije ostala neka žalka ili neki deo tog insekta, posebno kada su krpelji u pitanju i dobro da smo to pomenuli. Ako boravimo, odnosno nakon boravka u prirodi, obavezno treba pregledati dete od glave do pete, posebno ove kosmate delove tela, da nije neki krpelj se tu prikrio i zario u nježnu dečiju kožu. Ukoliko postoji deo insekta, znači tu pre svega mislimo eto te pčele, ose pa ta žalka, to možemo i sami negde da uklonimo i na to ubodno mesto da stavimo hladne obloge od alkohola, može u domaćinstvu, obično se pre nađa rakija nego alkohol, razblažena, ogrebotine mačke, evo ja sam bila skoro u Crnoj Gori i dete mi je ogrebala mačka i onda sam ja bila u panici zbog ove bolesti mačje ogrebotine. Znači isto mace, kuce kada ogrebu decu, treba to mesto odmah dezinfikovati, znači rakija, trčite u obližnji kafić, potopite ruku i nogu u tu rakiju, bar da sprečimo bar tu neku prvu pomoć da sprovedemo, jer to je najbolji antiseptik i pobiđe te sve bakterije. Ukoliko se radi o ubodu krpelja, ipak bi bilo bolje da se uklanjanje krpelja prepusti stručnom medicinskom osoblju. Ako ne možete baš da nađete lekara, neka to bar bude neka medicinska sestra, tehničar ili recimo na planini, to su možda oni članovi nekeg GSS-a ili neko ko već ima iskustva sa uklanjanjem krpelja. Što se krpelja tiče, nikako ne natapati, ne vući, ne kidati. Ako se baš insekt vidi, možemo eventualno pincetom probati da ga
uklonimo u jednom potezu, ali već ako vidimo da to ne ide, ne bi trebalo eksperimentisati, ali nikako natapanje nekim uljima i primjena tu sada nekih babskih preparata. Tako je, mesto uboda se mora pratiti još narednih nekoliko dana. Po novim smjernicama ti krpelji se ne nose, mislim da je prethodna emisija i bila vezana za lajmsku bolest, pa su tu naši slušalci naučili šta im je činiti. Tako da, eto, komarci, ništa, prskajte se onim antirepelentima. Ima sada na tržištu zaista puno tih dobrih prirodnih, apotekarske ustanove ove državne možda čak prave i najbolje. Fenistil gel isto poneti sa sobom, ne prskati neke jake parfeme, ne nositi ovako neke cvetne haljine kada idete u prirodu. Ako je planina, bilo bi dobro da budu što više pokriveni delovi tela nekim pamučnim tkaninama. Za veću decu kod planinarenja one čizmi, odnosno one neke gojzerice, nešto da ne bi opet i neka, ne daj Bože, zmija ujela dete, to su sad već neke ekstremne okolnosti, ali opet dešava se deca sa 4-5 godina, već bilo bi lepo da krenu malo i da šetaju po toj prirodi, da voze bicikl, da uživaju. Da se upoznaju sa prirodom. Koji su najčešći zdravstveni problemi koji se mogu javiti tokom odmora sa bebom? Pa to su, kada govorimo o toj maloj deci, ovi prethodno pomenuti gastrointestinalni tegobe, proliv, povraćanje. Tu smo možda, zaboravili da kažemo neko sredstvo za rehidraciju. Kod nas imamo ovaj naš domaći Orosal čuveni, koji je jako dobar i mislim da nešto slično baš i nema negde preko, pa ga nije loše poneti. U principu sredstva za rehidraciju ima i različitih za malu decu u flašicama. Zatim često se javljaju te akutne alergijske reakcije, rijetko će baš u letnjem periodu da se nađe infekcija respiratornih puteva i kao što si pomenula, povrede su također vrlo česte i zaista deca treba da se čuvaju povreda. Lomovi ekstremiteta su izuzetno česti, pune su dežurne pedijatrijske ustanove dece. Ne kažem da treba sprečimo decu da se pentraju po parku, ali zaista vrlo obazrivo, jer može da ne samo da mu propasti letovanje, već i značajno naruši zdravstveno stanje naše dece. Tako je. I za kraj, šta bi poručila roditeljima koji se plaše da povedu bebu na prvi letnji odmor? Da odu kod svog pedijatra, konsultuju se sa pedijatrom, nek nađu nekog pedijatra koji će ih podržati u toj odluci, jer zaista boravak negde van kuće je izuzetno važan za blagostanje, za kvalitet života mame i tate i svih ostalih članova porodice. I ja volim da se našalim da u stvari u tim prvim godinama, u stvari u toj prvoj godini bebinog života najviše roditelji idu na odmor zbog sebe, a tek onda zbog bebe, a kasnije kada deca porastu, onda to je trenutak kada se već prepustimo njima i njihovom, pre svega njihovom uživanju. Da se opuste, nije nam još baš puno leta, ostaje još nekih meseci i po dana, tako da ima vremena da se još uživa u suncu i letu. Tako je, mnogo ti hvala što si bila moj gost. Hvala i tebi i vidimo se na jesen. Naravno. Hvala i vama što ste gledali i slušali još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Želim da se zahvalim našim sponsorima, a to je kompanija Podravka, kompanija Forma Ideale, Community Media i čuvajte i volite vaše mališane. Doviđenja! Pedijatrija u fokusu. Pedijatrija u fokusu. U fokusu je zdrav. U fokusu je smeh.